Javno preduzeće Gradska toplana pripremilo je izuzetno ambiciozan plan za 2023. godinu u oblasti investicija. U ovom trenutku najveću pažnju poklanja i uspešnom završetku aktuelne grejne sezone, ali već pripremaju dokumentaciju za realizaciju planiranih projekata. Prioritet će u ovoj godini biti proširenje kapaciteta toplovoda u naselju ATP, ali ih čeka još nekoliko važnih poslova. Ono što smo mi planirali, to je povećanje kapaciteta magistralnog toplovoda u naselju ATP. Vidjet ćemo koliko ćemo biti spremni da uložimo u neke podstanice, jer postoje podstanice u gradu koje treba pripremiti što se tiče automatike i elektronike za projekat koji nas očekuje, a to je biomasa i za 24-časovno grejanje koje u tom slučaju prelazimo u taj režim. Nastavit ćemo sa završetkom, ako smognemo snage, sa završetkom, odnosno finiš širanjem tog uključivanja podstanica u SCADA sistem, da taj jedan ceo sistem zaokružimo na zadovoljstvo svih nas i u toplani i u korisnicima, da će nam reakcija biti mnogo brža, ali eto, prioritet je povećanje tog magistralnog toplovoda u naselju ATP, gde očekujemo i završetak ovog sajmskog prostora u bivšoj zelenoj pijaci, i to je značajno povećanje kapaciteta i mi ćemo morati da imamo tu neku intervenciju kako bi obezbedili adekvatno grejanje. U toplani su već pripremili predlog projekta za prelazak na biomasu. Završili smo predlog projekta koji je kod naših konsultanata iz Kancelarije za javno ulaganje na proveru, i ja očekujem vrlo brzo da taj predlog projekta predamo Komisiji za javno-privatno partnerstvo i da polako krećemo u realizaciju tog veoma značajnog projekta za toplanu i za grad. Radit ćemo kotlarnicu 6 megavata u sklopu tog javno-privatnog partnerstva. Već smo definisali ono što je dobro za grad, za toplanu, definisali smo lokaciju gde će to biti i sve ono što zahteva taj predlog projekta. Kako Ćirić ističe, u ovom trenutku nemoguće reći kolika je vrednost ove investicije. Više detalja će se znati kada predlog projekta prođe kontrolu Komisije za javno-privatno partnerstvo, odnosno kada bude raspisan konkurs za javnu nabavku za ovaj projekat.